Jo. Ja. Ne mi se. Dođi. Če ovo opako gledati? Šta treba? Jevo se! Kameru, Ajde, bude. Dobro si ga. ovdje više. Je dobra! Zapališe. Svašta. Ajde se vrata sada, ne? PG. Daj sad. Sve po kutijama meta se seliti, evo. Sam malo ne krene dramatično. Lopove! Sad ću ti reći, da mu kaže. Ajde. Frankić, Robi, jesi? Ali imati ovaj. Nisi ni trznut. Dobar dan. Mislim da prestrašiti. Broj 1. Jesi ga ovdje? Čo, kaj to stisneš tamo? Stavili ste to za ovakve poput mene, a gled... Čekaj, kaj me snimate? Nemoj, daj zbriši to, nemoj me jebati. Ne, daj zbriši to. Pas!